Impi, halo! Oooo, pa gdje si? Pa evo me čovječe, gdje si ti, šta ima, šta je ovo? Oooo, vidi jedno like jednako, jedan dijamant, ljudi, šta je ovo, halo? Zanimljiva ponuda. Ja mislim da je zanimljiva ponuda, ajde da vidimo ljudi koliko ćemo da... Pa normalno, pa normalno, ajde da vidimo ljudi moji koliko ćemo dijamanata da sakupimo na ovom videu. Danas Impe i ja se takmičimo ukratko, znači ko će bolje napraviti, šta brzo govori, brzo! Bolje je meni ona, ja, tako je ljudi moji. Žutog, malog okatog. Znači, žuti okati i jedno okati, molim, dobro? Mislim da ste skontali, znači ljudi moji, vjerujte mi, ovo će da bude jako, jako zanimljivo. Znači, Impe, Impadinoviću, da li si ti spreman, da li si ready, ako ništo nisi, ako jesu što jesu. Siri. Aha, aha, ajde, ajde, aktiviraj ti se. I bješ tamo, ono je tvoja strana, ovo je moja. Dobro, Odo. Hej, Siri. Hoće li čut ona? Ne ima, ona ne priča. Halo. Hej, Siri. Moram ovako nje. Please start a timer for 15 minutes. Ajde. 15 minutes. To je to, ljudi! Znači počelo, vrijeme počelo, braćo moje, ništa ne govorite. Znači bit će ovo jako, jako zanimljiv video zapis, video zapisalo. Znači, jo Impe, buras, znači slušaj da ti budem iskren. Ja sam miniona ono malo testiru. Razumiješ? Znači testirao buraz da vidim otprilike na šta će da liči. Testirao! Pa slušaj da ti kažem, ima, slušaj majmune, ima buraz jednog godina. Kako sam ja to testirao, razumiješ? Nije godin dana ga kao pravio, jel? Pa kao ba ja ga pravio nešto ovo, ono, zapravo ljudi, moji braćo, moja, znači ništa mi ne govorite, našta li će ovo da ispadne, vidjet ćemo što je sad konjino jedno. Pa što sam pripremio, sad počeo, ljudi, ne dajte mlagat, ne dajte mlagat, braćo, 100%. Uglavnom, kao što vidite, ovo su trenutno noge, znači idemo, krećemo od nogu, pa ja moram okrenuti, znači od nečeg moraš da kreniš, idemo vuna. Dobro, dobro. Međeda. Od konkreta, znaš. Čuj konkret, ljudima, kako konkreta? Jel, dobro, realno, možda i jest dobro. E sad, znači, ovako izgleda ovaj dio. Da vidim samo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 blokova. Ićemo ovako po još dva gore. Znači, sve ukupno 3 ovdje bloka ovog plavog, ovo su kao pantalonče od ovog međeda. Oj, hoće buraz, da ti budem iskren. Hoće, hoće, znači za početak, vidi, za početak on će da bude onaj kao pixel art, ljudi moji, znači pixel art fazon, a kasnije ćemo mi to da poboljšavamo, znači lagano, idemo 2, 3, 4, dobro, 2, 3, 4, pa otprilike buraz, otprilike, sad našta li što da liči, ja stvarno ne znam, ali ja ću da se potrudim, znači neće biti na kraju Impe. Ja ću njeg vidjeti da ga podebljam, znate ljudi, moramo malo ga podebljati. Jasno, jasno. Znači to je to, da vidimo sad kako ovo izgleda, idemo još sa ovim, gore napredujemo, kao što vidite i sami, da li je ovo sve kako treba, pa ja mislim realno da za sad ljudi liči ovo na njeg, znači na miniona. Znači ovdje ovi kao pantalonce, šta ti radiš tu? Ne gledaj! Impe, Impe. Ne gledaj, konjino jedna ne gledaj. Ma šta ne gledaj, šta si ti već napravio? Pa jesi normalno? Pa ljudi moji, da li ovaj čovjek normalno? Pa šta gradiš konjen? A što gledaš? Ajde mi reći što gledaš. Pa sam morao sam provirit, pa ti znao da ćeš provirit. Impebol. Pa što viriš, ne viriš. Morao sam provirit bolom, pa ti već završio svog, pa kad prije majmune jedu. Gdje sam završio, što ti je bolo? Pa bolan jesi ti normalan čovjek, ja ljudi moji, braćo moje, pa šta je sad ovo? Znači ja stvarno ne mogu da vjerujem, ali dobro, idemo 1, 2, 3, 4. Čuti je baš, čuti, ajde marš majmune, jedan pa ti izgledao čovječe, od mene svaki put, razumiješ, pa ništa nisam. Ja gledao od tebe, ne dajte mnogo, braćo moja, 100%. Dobro, znači za sad ovo moje izgleda ovako, joj, buraz, ja sad ovo tvoje kad sam vidio, ja sam nekako demotivisao. Da ti budem iskren, ljudi, stvarno nije u redu. Znači, pa stvarno nije u redu, Impe, ali ne vezi. Znači, ajmo sad, idemo 1, 2, 3, 4. Dobro, 1, 2, 3, 4 i ovdje ćemo kao ovaj smiley. Znači vidite, već se tu polako oblikuje nešto. Nazire. Idemo, nazire, dobro si rekao. Dobro, ali sad našta će tačno da ispadne, ja stvarno ne znam. E sad mi treba, ljudi, moji siva vuna. Idemo sa sivom vunom, šute, nikom ništa ne govorite. Znači tek ćemo sad da vidimo na šta ovo neće zapravo da liči. I siva vuna ide otprilike tu. Onda ide jedan blok ovdje. Dobro, joj, najgore mi je ovo Impe dok napravim ovaj krug, bro, znači to mi je neki mali problem. Kakav krug? A ovo oko majmunsko, majmune, jedan majmun, pa ljudi moji braćo, moja vidite i sam šta je ovo, jel vi vidite, niko ne vidi, dobro? A jedno oko, jedno oko praviš, aha. Pa kako ti praviš? Dupim očima, jel?
Šestokog. Molim? Šta praviš? Šestokog. Šestokog, ljudi, on pravi. Me kontam. Dobro, dobro, dobro je dok ti šališ. Idemo vuna. Znači, odmah vuna. Idemo iznutra ovako po jedan blok prvo. Znači, bijelom vunu. Logično, znači, imamo bijela vuna ide životom. Laganini, 10 minuta. I sad ovdje opusti, može da ide brate, crna žur. Vuna. Koliko? 10 minuta? 10 minuta. O, ljudi, pa dobro izgleda, braćo, stvarno nije loše. Iznenadio sam sam sebe, Impe. Da ti budem iskren. Ma da ti budem iskren, sam sebe sam iznenadio. Al buraz, ovamo nikako, ovo ne djeluje im nešto, razumiješ? Ne vezije šute. Vidjet ćemo, ma ništa ne mi ne govori. Vidjet ćemo na kraju, znaš šta će ovo stvarno da liči. Znači, možda je previše ravan, trebao bi definitivno sad gore da ga malo zaoblim. Mislim, ono, zaoblim, jesam dobro rekao, Impe, halo? Zaobliš, jesi. Ja, odlično sam ja rekao, odlično sam ja rekao. Ajmo ovako, ljudi moji. Ovako, znači sad mora samo da se prate ove visine. Da se slučajno ja gdje tu ne zaznim, a vjerovatno da hoću. Op, postavi tu. Modo, pa ovo je bomba. Impe, možda... Moj ćelav, pa dobro, moj nije trenutno. Mislim, jes trenutno ćelav, ali neće biti ćelav. Razumiješ, zato što će ovdje da dođe još nešto, ljudi moji. Znači ovdje taman, joj, mislim da sam se malo zeznuo, ali ne vezi. Ali evo ovdje, krosredu će mu ići neka frizura. Slušaj, Impe, ja sam evo napravio kao taj pixel art. E sad, šta mi je ostalo, moram ga podeblja buraz. Međutim, ljudi, dok ja to nisam uradio, pa ja moram da ne bude ono kao pixel art. Jasno, da bude deblji, da ne bude mršav. Pa ja, logično, znači barem ovako ćemo ići po tri bloka. E sad, da li ću ga ja unakaz sa tim? Pa vjerovatno da hoću, ali dobro, ne vezi. Da ništa ne dira. Možda mi je čak i bolje da ništa ne diram, dobro si 100%. Pa ništa, samo ovako iznutra ba popunjavati, ovo dopunjavati, to je to, braćo. Znači, ajmo ovdje gore, ajmo tu, mogu možda čak i da napravim ovaj nešto unutar njeg. Tu možda isto nije loš fazon. Znači, tako da ćemo da se vodimo ovim. Pa još to da ne, brat. Da se iskoristim pe prostor, razumijem. Znači, mora se nešto iskoristiti, braćo. Životom. Mhm, dobro. Kako tebi ide? Joj, ja ono što sam vidio, ti iz mene totalno demotivsu. Ej, ja sad. A ljudi moji budali. Znaš što sam pomislio na trenutak, iskreno, bro. Da reko nisi začitavu. A ja pogledu, razumiješ. I ti bi automatski failo i zamislio. Ne. Jel, ja odlučio da više ne čitam. Ti odlučio da više ne čitaš. Ljudi moji. Čitavo sam. Kad on to kaže, znate da to ništa ne valja. Vjerujte mi. Joj, ovi sad cipelce i ne trebali da mu budu nešto, Bog zna, predebele. Tako da, ajde, ostavit ćemo otprilike. Pa moram ovo da srušim, znači sa strana. Nek bude ove cipelce po dva bloka, nema veze. A ovo ćemo sad ovdje da popunimo, znači kako je i sa prednje strane otprilike. Samo da ovaj rad uradi. Ovo je podegao, mogu ja tebi reći, fina debljina. Jel, ozbiljno. Dobro je. Kod mene, brate, tri bloka širine, iskreno. Jel? A ja nije ništa, što je najjače, rekao sam da napravim nešto unutra, nemam šta praviti. Tako da što s tog tiče, ono. A vidi, još 8 minuta skoro imamo, tak da laganini. Ja, pa dobro, laganini, ljudi, ne žurimo nigdje, šta ne žuri, čovječe, mora se požuriti, bala, nemoj se zezat sa mnom. Joj, ali ja moram skontati još nekih stvari, još nekih detalja, znači okolo ovdje kako mogu da, šta mogu da ubacim. Što je najjače, jesi ti gledao minione ikad, Impe? Ja mislim ko da jesam, ali nemam pojma da jesam. Pa jako crtani film, to. Ja. Vidite, ljudi, moj problema sad. On iza treba da izgleda malo drugačije. Znači, morat ću popunit ovo ipak sa ovom kao zezancijom. Dobro, kao da se sastavi ovi tregeri. Pa da, ima smisla. Dobro, ovdje sam se malo zeznuo, ali ništa strašno. Šta ne valja, buras? Ja sam se zeznuo, odmah da ti kažem. Znači, bolje da ispravim odmah, sreća pa sam vidio. Opa, postavi dobar, da vidimo ovdje sa strane, da, to je to, iskreno, ljudi moji. Znači, ovi triggeri, znači sad je dobio i ruke kako su ovi triggeri sad tu postavljeni, kako treba. Ma da, idemo lagano, ima ovaj moj frizurcko bajag neku. Znači, da vidimo ovdje, joj, možda zapravo i nisam trebao ovu skroz da proširujem, ali ne veze. Ajde, ovdje ćemo da stavimo, ne mogu mu iza oči napraviti, ljudi moji, nema smisla. Realno. Iza oči, čekaj. Pa ja, ne, nema smisla, buraz, znači moramo ovako. I sad možda trebao zapravo za još jedan blok, ljudi moji, da proširim ovo. Mada dobro izgleda, ja sam zadovoljan.
Ovo je moj brutalan. Vidjet ćemo Bura šta će i kako će da bude, da vidimo iskreno, odavde. Iskreno, predobar. Moj ljudi, kod mene je dobar, ba, nemojte zezat. Dobar, i kod mene Bura, najiskreniji. Ček da mu sam frizurcu malo bolje napravim. Ili čak da idem ljudi na fazon ove frizurce. Znači ovako, ko kaktus, bukvalno. Ko onaj, kako se zove im to onaj, Spike. Uj, dobro ovo izgleda ljudi moji gore. Znači, bomba sa strane. Pa eto, Impe, ne znam šta bi ti rekao, Buraz. Iskreno. Pa što? Pa eto, ono, srednja žalost. Jel, halo! Učim se da letiš reko ovam uokolo, naokolo. Reko da te nogom u glavu udari. Pa vidim ja tebe, bukvalno ti glava izviruje. Nemoj da ščit ovo šta. Daj ovako da vidimo ljudi moji, idemo žuti karpet, ja gore da postavimo čisto kako bi još malo ovo kao podebljali. Taman ćemo ovdje ovo gdje je crno da zatvorimo, da se ne vidi. I ovdje redamo ovo žuto čudo. Dobro, da li da napravim, sad upravo mi je pala jedna ideja na pamet. Da ga napravim da kao u vodi fazun. U vodi? Pojma. Jaba, jel da ga napravim da stojim na nekom karpetu, ne znam šta da radim, brat. Možda crveni karpet ljudi ovdje da postavimo. Hajde da probamo. Kontam da nije loša kombinacija. Žuta, plava, crvena, crna, razumiješ? Ma to je to, siva, bijela. Ma ni na što ovo neće ličiti, ali dobro. 1, 2, 3. Ma odlično, šta neće ličiti, bolan, bolan. Pa ovo već je sad super. Pa već je sad super. Uuu, top. Znači ovamo ide 1, 2, 3, dobro. 1, 2, 3, odlično ljudi moji. Znači čisto neka ovo stoji na tepku, razumijete? Ovaj moj ono ima neki taj depth. Šta ima? Ništa. Šta ima? Nisam te čuo. Tu dubinu neku, depth. Aha, dobro, pošteno, realno. Znači ti baš onako praviš 3D fazon, ono pravi. Ja. To. Ne, ja smisla šta sam sad rekao, ali ne vezi. Ajmo lagano. Op, da vidimo sad. Uuu, dobro izgleda ljudi. Dobro izgleda, stvarno dobro izgleda. Samo možda da ne bude baš ovaj tep idealno ravan. Znači tipa da ovaj fazon neki napravi. Ovako, znate ono, razumiješ da nije baš sad idealno ravno ovo čudo. Malo ona, i ti nešto radiš. Halo, šta ti radiš? Rušiš zemlju. Ajde, ja ne, srušim. Nemoj da si isto što i ja sad, znači ne bilo u red stvarno nikako. Ne, ja sam lud ljudi, ja pričam na glas, razumijete? Ništa se ti ne skira, evo ja ću ovako. Dobro, sam ti polako. Hop. Joj, trebali smo onog grua napraviti. Koga? Gru. Ne znam ja njih, a znam za grua. Ona je noge što ima one mršave. Ja. Uj, ovo je bomba. Baš je dobro ispala ova podloga, nekako mu je dalo to nešto. Sam da vidim odavde. Da li da tu iza još nešto uradim, ma neću, dobro je to, od koga je imamo dobro, još za koga one, je još bolje. Imamo još one, 3 minute ako tri se pitaš. A braćo moje, znači 3 minute još, da li da ubacim tipa ovdje kao dugme neko, da ima fazu, mada ako nemam idealne sredine. Ako neko u komentar pogodi kako se ovaj moj minion zove. Jel imaju znači, oni, ime, imaju imena, naziv, logično. Imaju, ja. Ako neko pogodi, dobija srce od mene. Eto ljudi, pošteno, probajte da pogodite. Pogađajte. Slobodno dole u komentarima, a ja sad probat ovdje nešto. Znači, ajmo ovako, čekaj. Mogu ovdje da postavim ovo, mada i ne moram. Znate šta ću ja sad? Znači, ovdje ćemo da zatvorimo ovaj dio. Znači, bomba. I napravit ćemo, iskoristit ćemo ovu prostoriju ovdje. E, kako se zove Impe, onaj plavi blok? A, Sea Lantern. Jel, jes, to je to. Super. Znači, ajmo ovako da osvijetlimo, braćo. Da se vide ovi neki ovdje detalje, ako me razumijete. Znači ovako, jel ovo to, mislim da nije, znači ovo ide ovdje, bomba, vidi se odlično, čak možda i ovdje da postavimo jedan ovdje, jedan, šta radiš ti? Ajmo jedan krevet, žuti, ovdje, dobro, mada nema smisla, ali ne veze, kontate šta hoću da napravim. Diorite, dobro, hvala ti. Od Diorite ti nešto praviš, jel? Aha. Šta praviš, bolan. Šta praviš, ja mislim da niti ne znam što je najjače, ali dobro. Vidjet ćeš. Ovdje ćemo ovako, ljudi moji, i uzet ćemo neki zid. Znači, možda evo ovaj zid kao da postavimo. Ja pravim neki enterijer mali unutra. Enterijer? Ma veze, sve zom nema šuti, ništa mi ne govori. Znači, redam ovdje neke gluposti, razumiješ, čisto da ima kao to nešto. Nešto da je malo drugačije, ako me razumijete, ljudi moji.
a realno ono, niko ne konta. Dobro, ma nije ovo loše, iskreno. Još minuta i 8 sekundi, završava, privodi kraju, privodi kravu. Šta da, molim, kravu? Privodi kravu, dobro. Kraju. Dobro, dobro, jasno, jasno, ništa ne skiraj. Dobro, ovdje ćemo da stavimo ovi merdevne i realno možda da se napravi fazon ono kao da se može izaći, ali neće se moći izaći odavde. Znači tu imamo čestrum, ču ja i čestrum napravio, jaj, dobro. E sad daj ovo da se ja oko ovog potrudim, ovo unutra sam samo izgubio vrijeme džaba ljudi najiskrenije. Znači ovi neki detalji, znači neki do životom. Dobro, ja imam ovog jednog minijona, znači i on izgleda bomba, to je to. Međutim, nešto kao da mi fali buraz, a ne znam tačno šta mi fali. Razumiješ, znači nešto mi fali, a ne znam šta mi fali. E, šta čekaj, ti čekaj, fali, čekaj. Šta ti ima fali? Kako se, aha, samo sekund. Uzijet ćemo onda ovo, bomba. I sad ćemo, ljudi moji, ovaj rad. Čisto da malo tu, razumijete, dobije malo drugačiju pozadinu ovaj minion. Ajde, vidi ovo. Vi obavezno dole u komentarima predložite, znači šta da pravimo dalje. 4 sekunde još. Eto ga, što eto ga, smo to pravili, to. Ja napravio, smo. Taman. Taman da taman, vidimo. Evi, ja sam napravio. Pa dobro ljudi, iskreno, nije loše. Nije loše. Dobro je ovo moje. Ovo, aj ti vam prvo do mene dođi. Može, vidi što me iskopirao, već vidim. Ljudi moji, jeste vidjeli ovo, ja sve ja gledam. Vidi, vidi, vidi. Dobar minun. Nisam pogledao ni jednu. Eno sad, nemoj lagat, nemoj ne jedan. Gledaj ovo. Bori Gigi, a? Vidio, dođi vam. Nije loše. Dođi vam, bro, zajedno, ne prdi, vidi ovo. Šta ne, ba? Ej. Pa, vidi. Vidi ove naočare što mu ima ovdje ova traka, što mu nisi skroz iza leđa tu traku preko glavi. Pa dobro, buraz, idu do ušiju kojih nema, razumiješ? A mislim da je realno dobar fazon, tako da ajde da završimo. Znači tu sam se malo ja prešao, ljudi moji, vidiš, ovaj dio sam zaboravio. Mada i nije mu dobar fazon, sad se nekako sastavlja s kostom. Ali dobro je, dobro je ljudi. Ne znam. Vidimo kostce gore, čelavi. A, valjao, valjao. Pa nije loš. Nije loš, da da vidimo kod tebe. Vidi ovaj kod tebe se plazi. Halo! Gledaj, kakav je, pa ti se dobro potrudio, buraz. Dobro se potrudio. Ima to depta što sam rekao. Ja, nema govora što ima strašno i kod tebe ništa širi, ovaj nije. Znači, tud je to. Malo, mislim, pazi, tud je to, a i nije tud, razumijem. Znači, ono. Slični su čovjek, ali ne, moj bolji. Dobro, moj dobro, bolji. Pa i ja mislim, realno. Ne, ozbilj, ozbilj. Dobra soba. Vidi, drugačiji su. E, ali nema, vidi ovo, odi vamo, bal. Moj ima dva oka, tvoj ima jedan. Dođi vamo, bal, nisi vidio ovaj detalj. Vidi ovo, ima interijer unutra. Šta misliš, a? Pa dobar. Dobar, od koga je dobar, za koga je još bolji. Nije loše, nije eto loše, ga. Eto ga, super. Ja, e, pa ja tka tačno, ko te mi ima ovi dvoje oči? Ja tek sam provalio. Plazi još dvoje oči, ima još čelav. Ja, čelav, dobar. Ništa ljudi, to je to što tiče ovog videa ovako kad gledamo. Manji je moj. Jes, kod tebe, ali dobro, manji za jedno možda blok 2. I to je tvoj to. Tvoj ima veću frizuru. Ja, definitivno, znači frizura ovog mog, mislim, minijona izvlači. Tako da ljudi moji, to je to što se tiče ovog videa. Ja znam da ste vi uživali. Ako jeste, ostavite like, posjetite Impetov kanal, lupite subscribe. A mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj zdravo, boj.